Vrbaska gimnazija Žarko Zrenjanin dobitnik je izuzetne Vukove nagrade za 2021. godinu. Ovoj ustanovi sa 213 godina tradicije za doprinos razvoju obrazovanja ovo priznanje svečano je dodeljeno u Beogradu od strane Kulturno-prosvetne zajednice Srbije. Ta gimnaziji Žarko Zrenjanin iz Vrbasa dodeljeno je ove godine jedno veliko priznanje, možda jedno od najvećih društvenih priznanja koje je gimnazija dobila u svojoj istoriji. To je znači izuzetna Vukova nagrada Kulturno-prosvetne zajednice Srbije. To je nagrada koju ova ustanova dodeljuje pojedincima i ustanovama koje su dale svoj veliki doprinos za prethodnu godinu u domenu obrazovanja, nauke i kulture. Oni su prepoznali značaj naše škole za očuvanje tradicije i modernizaciju svog nastavnog procesa. Znači, to je nešto čime smo se mi bavili u prethodnih godina, prošle godine to zbog sticajem okolnosti kako je godina i nastava bila. Zaista smo se trudili da i osavremenimo i unapredimo nastavni proces, pa i nastavna učila u našoj školi. Gimnazija je dobila ovo prestižno priznanje i eto našla se u krugu vrlo velikih imena kao laureat ovog velikog priznanja za 2021. godinu, a podela ovih nagrada upriličena je u predsjedništvu Srbije u Beogradu i zaista je bilo izuzetno svečano i izuzetno ovako prijatno biti taj dan predstavnik gimnazije Žarko Zrenjanin u Beogradu. Ovo priznanje je zaista došlo onako u momentu kada je negde potrebno dati podstreka kolegama, roditeljima, učenicima da istrajemo u ovom teškom periodu koji je za nama, jer zaista su ovo uslovi u kojima se nastava izvodi proteklih nekoliko meseci pa i godina, jeste zaista vanredna i specifična i zahteva veliko ulaganje, veliko odricanje i požrtvovanje svih. Naravno, razumevanje, a to je ono na čemu mi zaista insistiramo i čime se ponosimo. Naša škola se zaista trudi da svoje učenike, osim tradicionalnog obrazovanja, uputi i one van nastavne tokove, da malo pojačamo taj neki neformalni vid obrazovanja na čemu se danas naročito insistira i čemu se posvećuje dosta pažnje, i čini mi se da mi u tome u ovoj sredini prednjačimo, i to je to prepoznala i Kulturno-prosvetna zajednica kada nam je uručila ovo veliko priznanje. Značajan jubilej dva veka od formiranja ove godine obeležava biblioteka Vrbaske gimnazije. Knjižni fond neprestano se formira od daleke 1822. godine. Tim povodom u planu je da se zanovi i uredi nameštaj školske biblioteke.